Украина има проблем да привуче млади регруте у војску, док већину војника чине људи старији од 40 година, пише Bloomberg. Ентузијазам старијих грађана Украине да служе у војсци постао је њена слабост, док сукоб полако улази у своју трећу годину, пошто је његова земља надјачана и у наоружању и у људству. Председник Володимир Зеленски је гласно говорио о потреби земље за оружјем, у чему је имао одређених успеха. Међутим, он је тиши по питању много осетљивије потребе за људством, пише амерички портал. Војници са фронта које је интервјуисао Bloomberg рекли су да је пакет помоћи који је прошлог месеца одобрио Амерички конгрес почео да ублажава притисак на опрему које је мањкало док је усвајање закона било неизвесно. Ипак, упркос новом закону о мобилизацији којим се смањује старост за регрутацију, доступност војника остаје проблем. Већина људи са којима разговарам имају око 40 до 45 година. Млађи људи, посебно млађи од 30 година, су релативно ретки, рекао је Павло Нарожњи, који прикупља средства за артиљерце. Високи војни званичник који је желео да остане анониман поновио је ту процену, наводећи да је просечна старост војника на фронту од 43 до 45 година, то је био проблем и раније. А данас је још горе, рекао је Алексей Мелник, који ради у Кијевском истраживачком центру Разумков, говорећи о старости украинских војника. Док Русија располаже са значајним људством и планира да повећа број војника у својим оружаним снагама са 1,15 на 1,5 милиона, Украина се суочава са огромним проблемима на том полју. Идеја да млади треба да избегавају бојно поље био је укоренјен у закон о регрутацији, која је донедавно била наменјена само особама старијим од 27 година.